pratite i dalje televiziju K1. Tako je, mi pre odlaska na reklamnu pauzu rekli smo vam da ćemo govoriti takođe o temi koja je bila jedna od glavnih u domaćim medijima. I sada kada se tragedija u Ribnikaru, a potom i u dan kasnije u Mladenovcu dogodila, svi smo nekako analizirali gde smo to zakazali i u čemu smo to pogrešili. Da li su to programi koje gledamo, da li su to društvene mreže, ali kao treća stavka pominjali su se i sporni tekstovi domaćih izvođača i autora. E, baš na tu temu danas ćemo razgovarati sa ljudima koji su stvarali i stvaraju i dalje nove tekstove, muziku i delaju na muzičkoj sceni. Danas sa nama u studiju je Milan Miletić, a uključit će nam se i putem VMI X-a, kompozitor i tekstopisac Marko Kona. Marko, već si tu. Dobar dan, Marko. Da li nas čuješ i da li si sa nama da počnemo da pričamo? Dobar dan. Čujem vas, čujem vas. Da, Marko, ajmo odmah od tebe. Da, pošto rekli smo, kada smo te zvali, takođe juče rekao si vrlo zanimljiva tema. Pa kada si pročitao u novinama, s obzirom na to da si iz javnog i muzičkog sveta i kada si pročitao da nekolicina ljudi targetira upravo vas kao krivce za sve ovo što se dogodilo, odnosno za proizvodnju tekstova i muzike, šta si pomislio i šta si rekao? Šta bi rekao u svoju odbranu? Pa prvo, nema potrebe nikakve da se radi. Da je to, da je pre svega jeftin oportunizam i da je to jedna onako... kako bih rekao, to je intelektualna lenjost. Kontroverznih tekstova je bilo oduvek. Oduvek je bilo u svim sferama društva i u drugim mestima, oduvek je bilo pesama koje imaju tekstove koji starija generacija ili velika većina populacije ne smatra prikladnim. I to je prosto tako. To se tako dešava. Znači, mladi ljudi imaju potrebu da u svojim tekstovima izražavaju određenu vrstu bunta i potpuno je prirodno da se to ne dopada generaciji iznad, starije generacije. Pravi problem je u jednom porodičnom otuđenju, koji je prosto prirodni produkt kapitalističkog načina života, u koji smo mi ušli potpuno nepripremljeno. I to je prosto tako, mi smo iz jednog mirnog načina života uleteli u jednu konstantnu jurnjavu, što za parama, sa manjkom vremena, i prosto ne možemo da se u tome slađamo najbolje. A kažem, da ponovim, tekstovi, ako nam je to najveći problem, s tim ćemo se najlakše izboriti. Da, evo, daćemo Marko i Milanu reč, koji je sa nama u studiju takođe. Marko, možeš da ostaneš sa nama neko vreme na videoliniji, pa da čujemo i dalje. Tvoje mišljenje nam takođe jako, jako znači. Sa nama je Milan Miletić, tekstopisac, između ostalog, Marija Šerifović, Nije ljubav to. Između ostalog, tako je. Ilda Šaulić, Fališ mi. Tamara Milutinović, između ostalog. Hajde da zažmurimo. Između ostalog. Ali nijedan tekst u kom se pominje droga, narkotik? Pa, jeste, ali... Pa dobro, ono, ja sam više... Mene nekako svrstavaju više u one autore koji se bave tom nekom ljubavnom, emotivnom tematikom. U ovoj temi koja je danas na stolu, bi se složio sa Markom. Jer svakako je uvek bilo tih nekih tekstova koji su i pozivali na bunt i pozivali na nasilje. Mladi ljudi su sami po sebi željni bunta, znamo i mi kad smo bili u njihovim godinama. Bili zabranjene pesme. Tako je, pa evo, setimo se, to je bilo davno, ali Sex Pistolsa, Ramonsa. Pa onda kod nas smo imali u bivšoj velikoj državi, imali smo onaj novi val, takozvani zagrebačke grupe, sarajevske. Kod nas... Pa i ovdje smo imali 2000-ih početak tog turbo folka, Boga Sekulić, Gaćice. To je tada bilo šokantno svima, a onda smo, ne znam koliko je to godina prošlo, umeđu vremenu došli do toga da mladi gotovo potpuno neku drugačiju muziku slušaju. Pa smo, da, došli smo onda na kraju. Ali opet romantizovane su i te pesme. Te pesme, da li peva Zera ili Amna ili Nući ili Vojaži, i oni govore o njihovim emotivnim odnosima, samo što njihovi odnosi ne mogu da funkcionišu bez opijata i nasilja. Sve te pesme imaju neku svoju vrednost,
čim okupiraju toliki broj publike, ako čitava jedna generacija ludo je za nekim sad, evo, imali smo i najsvežiji primer ovih repera i tako dalje. Ako jedna čitava generacija mladih ljudi voli to i uživa u tome, to znači da to ima neku vrednost. Kao što je bilo 90-ih, ono, ako se sećate... Dr. Iggy, pa ovo, pa ono. Ali kada dođe ta Amna i kada... Da, kada ta Amna govori o svom tekstu i obrazlažeš kakvog ona muškarca voli, da on ima, ne znam, skupa kola, da on ima keca i ostalo, zna se na što mislim. Kako to mlada devojčica koja sluša doživljava? Ja kada sam slušao muziku, pa makar i te gaćice bile, to je meni bilo... Evo, imam odličan primjer, ako mi dozvolite. I baš bih voljela da čujemo i Marka Kona i Milana po pitanju toga. Nekada je zaljubljenost u pesmama ovako izgledala. Primjera radi. Kad te vidim, kiša prestane. Crni oblak odmah nestane. Cijeli svet se sa mnom raduje, ja sam zaljubljen. To je pesma stara 20 godina. A danas? Ona igra tako dobro, morao sam da pitam na kojim je drogama. Ona mi kaže da nije probala, da joj trebam samo ja i alkohol. Također govori o ljubavi i zaljubljenosti. To je pesma iz današnje pop muzike. Da li ste Marko, da li možeš ti da prokomentarišeš? Da li si primetio razliku? Imamo i pesme od pre 40 godina. Ja sam dečak iz vode, imam trak pod levom miškom. Dakle, svako vreme nosi neku svoju ikonografiju. Mladi ljudi koji na izgled pevaju o pijanim stanjima, to koriste kao parabolu, kao metaforu. Ja vam vrlo tvrdim da većina njih o tome samo mašta. I to na jedan način, to je jedan uticaj globalne kulture, gde se prosto kroz celokupnu kulturnu stvarnost celokupnog čovečanstva, se upravo to dešava, malo ću da skinem i naočare, da se prosto... To je deo naše stvarnosti. I ja zaista mislim da mladi ljudi to samo koriste kao ideju da objasne količinu svoje opijenosti i ljubavlju. Uopšte ne mislim da su to zaista... zloupotreba opijata. Ali, Marko, zar ne misliš da toga možda ima previše u današnje vreme? Zar ne misliš da koju poruku nose pesme sa ovakvim i sličnim tekstovima? Danas, u ono vreme koje si ti pomenuo, vrlo ću ti jasno reći, bile su zabranjene, pa digni ruku Galija, digni obadve, nemaš kartu ni do Prištine. I zabranjeno je zbog situacije sa Prištinom i Kosovom i tako dalje. Da ne pričamo o urednicima koji su zabranili Olivera Mandića i dan danas ne možete da čujete sve suseke, pip, jeli, i tako dalje. Tako da, moram samo da te... Ja sam... Kaži. Okej. Ja sam Olivera Mandića baš čuo na radiju. To je bilo na 202. I baš sam tu pesmu čuo na radiju i bio potpuno oduševljen. I ne znam zašto bi bilo ko zabranjivao tekst Vuka Karadžića. Mislim da je informacija da je ta pesma zabranjena bila u ono vreme pogrešna. On je vrlo vešto iskoristio kulturnu baštinu tadašnje Jugoslavije da se poigra sa tadašnjim establishmentom. Mislim da je situacija sa tekstovima danas, iako to vama ne izgleda tako, mnogo blaža nego što je bila 80. godina. Evo, ja ne znam koji je... izvođač u proteklih 10 godina umro od prekomerne doze narkotika. 80-ih je to bilo mnogo češće. Tako da, ne znam šta bih vam rekao, mislim da je to samo sredstvo. A i svakako mislim da je to najmanji problem današnjeg. Jasno, da. Ostaje još sa nama, Marko, ono čujem i Milanov komentar. Dobro, kada pravimo komparaciju, jasno nam je da ćemo da kažemo da su tih 80-ih, 90-ih nastajale evergreen pesme koje slušamo i danas. Šta će se od ovih pesama koje slušamo danas slušati za 30-40 godina? Koji voditelj će sedeti umjesto mene i Natalije i reći super je ono što je pevala ona Amna? Ili to je baš ostalo hit? Da li govorimo, osim toga što su sporni, šta hoću reći,
reći. Osim što govorimo o spornim tekstovima, odnosno rečniku, šta god, rekao bih da je to instant muzika koju slušamo 3-4 dana, odnosno ova deca to slušaju 3-4 dana, i onda opet taj neko izbaci ceo album. Mi više ne možemo uopšte da ispratimo dinamiku izlaženja pesama i što dinamikom stvar. To je već druga tema, to je stvar hiperprodukcije. Hiperprodukcija je proizvela zapravo sve ovo. Zato više nema hitova kao što je nekad bilo. Ali vratit ću se samo za trenutak na Marku u konstataciju. Opet, mislim, čovjek je u pravu, nema šta. Evo, isto kao Toma Zdravković je bio, živao je životom boema. Pesme mu se slušaju, evo, i dan danas, posle, ne znam, 40-50 godina. Ja nisam vidio da je sad neko zbog njegovih pesama posto isti kao on ili otišao na lečenje. Ima naravno slučajeva. Ne, ali se u njegovim pesmama ne pominje alkohol, droga i bio sam i napio sam se i ubio sam se. Mi ovde pričamo o tome da se poruke koje nose tekstovi, to je bilo naše. Ti pomenuo nekom tekstu bilo kakav opijati? Da, to sam da te pitam. Zašto si ti onda odabrao drugi put koji je ovde sada? Zato što sam to ja, mislim. Nema ništa protiv ovih modernih koji pišu drugačije. Znači je, svako traži svoje mesto pod suncem. Opet kažem, toga je uvek bilo u popularnoj muzici. Svako ima pravo se pronađe tamo gde želi. Na kraju će kupiti kartu za koncert ili kupiti CD, neko ko to stvarno voli, nikomu to ne može zabraniti. Slažem se, ali zar nije normalnije da tražimo takve tekstopisce i da slušamo takve pesme? To je sad na publici da proceni. Za mene jeste, ne bi se bavio time na taj način. Pa mi pitamo za tvoj stav, mi nismo zvali, da, nismo zvali... Pa eto, ja mislim da je više ljubavi, da je više romantike. Mi mislimo da ništa nema loše u pesmi Marija Šerifović, nije ljubav, to čak i obožavamo. Tako da svaka čast i svi komplimenti idu tu. Ja sad pokušavam, dok pričamo da se setim, izvinjavam se, pokušavam da se setim nekog teksta gde sam eto baš upotrebio takvu neku reč, ali ne mogu se setiti. Evo, Marko, imaš li ti neki tekst koji zapravo koristi sporne reči? Ne. Odnosno, pesmu da se setiš neku, da si radio na njoj, da li aranžman, kompoziciju ili muziku, a da baš ta pesma ima nekako sporne ove elemente o kojima govorim. Da. Ja sam toliko pesma radio da stvarno ne mogu da ih pogledam sve i najčešće nisam ja pisao tekstove. Najčešće spominjana je Kralj kokaina, koja je jedna spominje. To, ali ako malo analiziraš tekst, to je upravo pesma Protiv. Tako je. On kaže, ja zbog tebe kroz vatru hodam bos, a on ti puni belim glavu, puni nos. I, znaš, on je šokiran što je ona odabrala nekog lošeg tipa u toj pesmi. Mislim, generalno to, kažeš, meni je zanimljivo ovo, kao koje će pesme ostati... Aha, da žive od ovih hitova novih. To ćemo da... Pa to ćemo da znamo. Jer je i 90-ih delovalo da ništa neće ostati. A ipak su se neke pesme zadržale. To što vi ne možete da procenite šta će od ovih pesama ostati, to samo znači da smo matori. Prihvatite, to bit će vam lakše. Hvala ti na tome. Ali, Marko, složit ćeš se. Evo, Natali i ja apostrofiramo na korišćenju opijata, alkoholu, ali suštinski sve ovo nas je nekako zateklo jer smo imali situaciju da 13-godišnjak izvrši masakr. Ali i u pesmama se pominju nasilja, obezvredili smo društvo, govori se o niskom moralu žena, govori se o raznim drugim stvarima, nepoštovanju žena, nepoštovanju ženske osobe generalno. Tako da, suštinski rekao bih da nije samo narkotik ili bilo šta. Narkotik, samo suštinski problem tekstova i oko čega su se ljudi najviše pobunili. Da li je neophodno da svaki tekst danas govori na taj način o odnosima i našem društvu, pa i na kraju krajeva o pogrešnom sistemu vrednosti koji je zapravo veoma zastupljen u našem društvu. Pesme bi trebalo da nas nauče nečemu, valjda. A čemu nas uče današnje pesme? Mislim, izvinjavam se, ali ne mogu da razumem da učesnici realitija koji ne znaju ni tri reči da sastave snimaju danas pesmu i da mi zapravo pod tim opravdanjem njih svrstavamo u kategoriju muzičkih radnika. Vređa li to tebe kao muzičkog radnika? Ajde ovako da započnem. Muzika svake zemlje je baš onakva kakva toj zemlji pripada. I to je prosto tako. Muzika opisuje stvarnost u kojoj se nalazimo. Popularne pesme opisuju
ono što vide okolo. Dobro. Nisu one generator. One su dokument trenutne naše stvarnosti. One mogu da probude i upravo kritiku. Mogu da probude kontraosećanje. Mogu da probude i ona najniža. Ali najčešće je to samo jedna skica trenutne stvarnosti. I, nažalost, to je tako. Ne mislim da je muzika uzrok. Pre mislim da su ovi tekstovi posljedica društva u kome živimo, a nikako obrnuto. Marko, najljepše hvala na ovom iskrenom razgovoru i što si govorio uživo za našu televiziju i nadamo se da ćemo sljedeći put razgovarati nekom boljom temom. Hvala, Milane, Marko. Naravno, tvoj komentar hvala. Koji je na naravno moje postavljeno pitanje je Marko što je rekao, da negde zaključimo ovu temu. Pa ovaj, vidi, složio bi se potpuno, znači, današnja muzika je definitivno odraz ove stanja u kome se društvo nalazi i ništa više od toga. Mm-hmm. Znači, teško da muzika može da postane... Šta da radimo po tom pitanju? Koja je vaša odgovornost? Iskreno, ovaj, ja ne bi sad nikome stavljao na teret bilo kakvu odgovornost. Ne, govorimo generalno, nećeš nikog taksativno navesti imenom, ali generalno... Umetnost je nešto što je onako nekako kod nas malo po strani. Mm-hmm. Malo kad bi se i celo društvo uključilo u to, kad bi malo država stala iza toga. Imamo dobrih primjera u državnom okruženju gdje su države stale iza toga šta Jasne. Će se propagira na javnim servisima i prosto na taj način kreirate i neki samo kratko za kraj. Mm-hmm. Dođe kod tebe neki novi tekstopisac, novi, kaže ja bih želeo da radim isto kao ti, imam neke tekstove, pogledaj, nauči me kako i tako dalje. Šta mu ti kažeš? Šta je negde? Pa, nema iskreno, formule, ja sam, naravno, meni ali se to dešava svaki dan. Jel se dešava svaki dan. Šta im kažeš? Šta im savjetuješ? Kakve pesme da se pišu? Kakvi tekstovi da se pišu? O čemu? Pa, iskreno, ja ne volim da bilo kome dajem bilo kakve savete. To su onaj ko to radi dobro, taj je već formiran i to je sve okej. Okay. Mislim, samo posavjetujem čovjeka samo napred i to je to, nema dalje. A ovaj, ako mi se nešto ne sviđa, ja se suzdržim komentarisanja prosto da je to ne bi uvredio tamo neke mlade ljude i tako dalje. Dobro, jeste, da. Vrlo smo svi sa rezervom komentarišemo sve ovo. Ja se pratim sa svim tim izvođačima, pa komentarišem to. To je prosto mišljenje javnog mnjenja. Pesma koju ćeš uskoro objaviti, na kojoj radiš, pa sa kim radiš trenutno? Ima ih puno. Radim sa puno njih. Uh-huh. Radim nešto novo sad. Napisao sam pre par godina Aci Pejović jednu lepu pesmu. Uh-huh. Zove se Ne pitaj i sad imamo nešto novo. Ne pitaj? Kada će biti i šta će biti, ne znam, ali eto, radi se na tome. Imamo još nešto. Imamo sad, ne volim da spominjem imena, ali kad si me već tako pitao, onda... Evo, sad sam pričao dok sam se pripremao za emisiju, da ne znam gde ću pred. Znači, imam 20 nekih pesama u pripremi koje treba završavam, a nigde vremena. Naravno, pratit ćemo sve i naravno bit će neko bolje vreme da pričamo malo lepše o muzici, ali hvala ti i da želim da ostaneš i dalje odgovoran, bar kada govorimo o tom kreativnom, naravno, hvala i tebi, nadam se i ja da će tako biti.